prslu. Motherfucker, gdje? Novi zavet, prsluk. Novi zavet, rock and roll. Kraj srca, prsluk again. Stay safe. Zadenite palče za prsluk. Tako, tako, opustite malo dječice. 682. izdanje vaše i naše omiljene emisije Prsluk Motherfuck Again. Znači 14 godina samopouzdanja, 14 godina tranzicije itd. itd. U večerašnjoj emisiji mnogo lepih žena, zato sam ja ovako inspirisan. Još kad bi mi Mirka pustila neku muziku, bio bi još inspirisaniji. Naravno, sa moje leve strane Marconi, sa moje desne strane Sale, ekipa koja ne gubi, a boga mi dobija žestoko, a sa moje desne strane Zederice, Odmenjice i naravno Trezorice. Bolim te, snimi ovo Marconi, prikaži aplauz ove lepe dame. Lako je meni, naravno, lako je meni da radim kad imam ovako lepe žene oko sebe. Naravno, sve vaše komentare i dalje možete slati zahvaljujući mom bratu, drugu i prijatelju Aci Iliću, koji održava moj sajt i moj e-mail. Ajmo izbaciti tamo Sandro ili Prsluk. Kako ide, Mirka? Ja i ne znam na pamet. Prsluk je tako. Sad pročitajte, pošto ja ne mogu da vidim od ovog trekinga. Dakle, prsluk@gmail.com, javite se, šaljite vaše fotke, naravno ne razgoličene kao što ste navikli da šaljete, a možete i razgoličene ukoliko hoćete da se slikate za naslovnu stranicu jednog od najtiražnijih automobilskih časopisa na svetu, Tuning Styling Motherfucker Show. Evo, moja odmenjica se slikala i za Tuning Styling, naravno, bucino siroče, vidi je. Da, ne možeš da veriš. Aplauz za nju, pogleda, izbušila pupak. M je izbušila pupak, M pije isključivo odmensku vodu, a kad smo kod odmenske vode, već znate, i ptice na grani znaju da je to voda koja leči Escherichia coli, naravno bakteriološki najispravnija voda na našim prostorima, vidite u na vašem ekranu, i naravno voda koja je jako ukusna pre svega. Pored odmenjice, naravno tu su Zederice, 063-808-1808, najsigurniji autosigurnosni sistem na svetu. Zašto? Zato što se kod nas još uvijek rade automobili, a da bi sprečili krađu, naravno koristimo Zeder. Poznata je i ona pesma koju sam provalio prošle nedelje, koji zeo pekmez decega iz zela, koji im radaju, molim te ovde, Sale, obrati pažnju na pekmeze, Nikom proizvodi iz Niša, naravno zamrznuto voće, džemovi, ajvar, kukuruz zamrznuti, ma šta god hoćeš, i za zimu i za leto, samo fale lubenice, ali kako su krenuli to će napraviti. Ono što im je hit sezone, to je naravno ajvar koji ja obožavam, volim, poštujem i cenim, i naravno ješću ga ceo život. A ovo što sad držim u ruci je neko ko se brine za moj izgled, Outlet 5, moja drugarica Vesna Senić, roba iz Evropske unije. Toliko za početak, pa ćemo da krenemo sa muzikom, pa naravno iz Evropske unije pravo kod nas, možete uzeti za veleprodaju, za maloprodaju i tako dalje. Ova zima još nije došla, ali je došla jesena, sa jeseni otvara se najbolja diskoteka na ovim prostorima. Lično sam video, lično sam bio i naravno Prsluk će deliti dosta karata iz diskoteke Nox. Šta li znači Nox, a? Ne znate? Kraljica noći, dama. Pa vidi, ja imam tri kraljice noći, tri Noxa imam u diskoteci, u emisiji. Dakle, diskoteka Nox od 14. septembra, zvanično sa mojom braćom i prijateljima OK Bandom. Naravno, Prsluk Again će biti na licu mesta. Bićemo na zabavama, družit ćemo se, veselit ćemo se i naravno, pićemo odmensku vodu, podrazumeva se. Ukoliko nismo kiza i zanemone, pa da se uletimo pre početka emisije, pa do kraja ono vređamo konobari itd. itd. Ajmo mi na muziku. Za početak emisije Dajana Penezić, bivši dečko moj, peva moja drugarica za svog bivšeg dečka. Sve tri imaju bivše dečake koje ovako vole u snovima, i Dajana Penezić za njih i za nas, i za njih i za nas i za nas i za njih. Ajde. Naravno, bivši dečko.
A ovdje se mova moj kum Caleć, oni stavili, ne bili ga izreklamirali malo, pa izreklamirat ćemo ga 1000 puta, evra sam mu rekao, evo ga, Tuning Styling Show 16. Biće naravno i naše lepe odmeljice i trezorice, trezor mjesto gdje pijem ujutro kafu, naravno pored maske. Mirke, izbaci one brojeve renta kara, pitate me zašto vozim tako dobra kola, zato što uzimam renta karu, ovako mi, nisam ja Tuning Styling pa da uzmem 30.000 za jedan show. Jesi platio porez kome, jesi? No? Dakle, renta kar, najbolji automobili, to se zna i ptice na grani znaju da će u ovoj emisiji biti lepe žene čim se ja ovako raspoložen, što malo srednjovečne, što mladovečne. Pitate me gdje je moja Branka. Branka na naslovnoj stranici Playboya. Naravno, doći će večeras u emisiju jer ćemo imati nešto da pokažemo jako interesantno za vas. Evo je Blanka, još jednom ću je pokazati. Playboy ne možete nabaviti na našim prostorima, ali ukoliko se javite mom drugu bratu i prijatelju i čovjeku koji producira veći deo prsluka, Aci, pogledaj kako retro to, Dark Straits i Branka i više ništa ne treba. Jel' tako, brate? Imam i muške goste koji su onako ispirisani, koji će u Noxu naravno svirati ove zime. E, šta sam htio da kažem? Htio sam da kažemo da smo ove nedelje pravili veliku humanitarnu akciju u restoranu Anemone i da ću to se potruditi u sljedećoj emisiji da vam donesem prilog, jer naravno čim je nešto oko Anemone, to kasni, kao što je Kiza zakasnio na svoju sopstvenu svadbu, pa me je ženo oženio neko drugi, ali dobro, nećemo sad o tome. Nego je problem u tome da prsluk se snima sljedeće dve nedelje u nekim egzotičnim krajevima. Kad smo kod egzotike, jedina prava agencija za vas je Big Blue. Znači, poverenje, samopouzdanje, sigurnost i najbolja egzotična mjesta, Turska i Egipat. Naravno, ekipa prsluka sa tri. Da znaš, Dubravka, da su ovo moja deca. Kad ti kažem da sam s decom u egzotici, znači sa njih tri. Odlazimo u Egipat i snijemo dva prsluka i naravno posle toga odlazimo na Kubu. A nakon Kube vraćamo se i odlazimo u Tursku, koju ja volim, poštujem i negujem. I tu ćemo snimiti jedan ekskluzivni ovako prslučić. A kad smo već kod ekskluziviteta, naravno nosit ćemo odmensku vodu sa sobom, jer bez nje, zamisli, u Egiptu navučemo još šerihi u koli ili ne daj Bože neko ovako spolovilo. Odmah poliješ odmenskom vodom i rešiš probleme. Moj drug Buca zato živi 100 godina, odnosno živeće 100 godina. Pogledaj kako ženu vodi. Pa da ne možeš da veriš. Odmenska voda 5+. E sad, specijalno hit odmenske vode za ovu nedelju. Moja drugarica i velika prijateljica koja će nam možda ove nedelje nešto i kuvati za sljedeću emisiju. Ako je moj drug i producent Aca nagovori, zove se Olja Hrleuša, numera se zove Bruce Halter, a specijalna plesačica u pesmi zove se Bata Debeli. Ajmo, Bato. O žeži. Bravo! Nikon, Niš, najbolji u Srbiji, a boga mi počinju da budu najbolji u Evropi. Vreme je za naše goste, kad smo već kod Evrope, odmenske vode, najčitaniji nedeljnik, naravno Svedok, šef Mapi, ne doti Bog da izađeš na nasvoj stranici Svedoka, ali da izađeš na kraju, lepo ovako ko mi, gdje, šta, kako, moj kum je povećao malo broj televizije na 55 od ove nedelje, a Aca Ilić, moj producent, će to sve da sabere, oduzme i tako dalje. Vreme je za goste. Jedan od najboljih rock'n'roll bendova u Novom Sadu, koliko sam ja šetam i obitavam po Novom Sadu, je benda Majlija Čombe. Dobroveče, dobrodošao. Aplauz za benda. Pa naravno. The best of in the town. Čombe. Rock and roll u Novom Sadu. Sad si me zatekao imamo na pesmu vaša gore, dole, gore. Levo, desno. Dušmani me vole i tako dalje. Čombe, može. Ti živiš baš rokerski, imaš kafić u kojima ništa ne naplaćuješ, porez ne plaćaš. I ti si čuda. Čuo sam sve, rekao mi Dule iz maske. Da. Pa dobro, trudim se. Ne Dule iz maske, nego Dule iz trezora, čuješ. Meša Beograd, Novi Sad, Niš i Split, ali dobro. Kako ide? Pa fino. Jesi se nekad uklopio u ova estradna dešavanja? U slabo se uklapam u ta estradna. Zbog čega? Pa nemam pojma. Više, mi smo dosta divlji, znaš, pa među sobom. A recim, pa niste baš divlji, ja vidim da to ima. A mislim, kad uđemo... Kulturni pomaka, jedan je lekar, jedan stomatolog, jedan... Pošto ja lekar isto, dobro mi to nije jedno te isto. Veterinar, ima na svakakih, da. I Bata Debeli i veterinar, jeste razli nekad Bata Debeli? Samo što je on gej ikona, a vi niste, tako? Pa mi mladi smo polako. Još ste mladi? Pa da, ima vremena. Ovo što volim, voliš dan stres. Aplauz za Čovjeka, molim. Idemo dalje, žena koja je oduševila Gaddafija, oduševila sve nas fantastičnim kreacijama, jedna od najboljih kreatorka na našim prostorima. Za mene i najbolja, zato što ja ovako volim venčanice.
tako, a volite vi, pretpostavljam da znate o čemu kome se radi. Vladanka Cenić, aplauz, molim vas za njega. Vladan, pa je to Gadafi vidio da je tako otkino za vama, pa dolazite opet. A Gadafi je čovek koji, gospodin, koji izuzetno voli sve što mi radimo na ovim prostorima. Sve što vole mladi, da. Voli Srbiju, voli ovaj narod odavde, sa ovih prostora. Voli uopšte narod iz bivše ex-Jugoslavije. Dopali su mu se moji modeli, oduševila sam ga ja kao kreator, pa evo vidite, uspela sam čak da utičem na njega da onu njegovu nacionalnu uniformu prebaci na, evo sad ovih dana je viđen u belom modelu. Tako da, znači, uspeli smo i Gadafija da presvučemo i da obučemo u... Ja se nadam da će vaš uticaj delovati na Kizu i za Remone da se pristojno obuče koji put u mojoj misiji. Aplauz za Vladanku, molim vas! E sad, jel vi znate možda koja je najljepša sportiskinja ikada na našim prostorima bila? Pa evo, upravo je pored mene. Ja sam je pitala ako je slobodna, ako je slobodna da mi ponese model na nekoj revi. Odlično. Jer sjajno izgleda, jedno, sjajno izgleda. Mislim, da je najlepša sportiskinja Svetlana Kitić, aplauz. Da smo već kod tebe, hvala. Si žena koja živi zdravi život, da, tako, da. Piješ isključivo vodnu odmesku ako nisu tu koktejli. Ne, nisam je pila, ali obećavam, sigurno. Ali ja sam to da se gazda odmeske vode ovako do ušiju tebe, tako da, da. Tu može da bude saradnja. Ili do ušiju ili ništa, čekaj. Ili do ušiju ili ništa. Ti su do ušiju, mora da... Ozbiljno. Dobro, da dogovorili smo se mi već za vodu. Ja sam pročitao u novinama da si rasturačica brakova, to je... Ma ti veruješ, naravno. Pa naravno, ne verujem, verujem samo svedoku i po neki put kuriru, ali ono, u principu... Ne, ja sam izuzetno ponosna, pazi, u trenutku da odgubimo Kosovo, kada nismo nijedan zakon doneli, kad ništa ne funkcioniše, meni postate pola stranice na kuriru, zaista hvalim, to je bila reklama izuzetna. Odlično. Sada su napisali ismo, pomo, da li si normal. Dobro. Rasturam mnogo toga, ali brak nije. Dobro, rastorila si mnogi golove tamo, šta si igrala u rukometu? Sedni back, playmaker, ali po potrebi sam i šutirala, znači, sigurno, da. Naravno, vidi se ono. E, sad idemo dalje, dragi moji prskovci, žena u kojoj je drug Tito bio zaljubljen. Da, čuo sam to. Da je bilo neke romanse, ali to će ona da vam kaže. Dubravka Radić, drugo izdanje. Dubravka, pa i da sam ja drug Tito, bilo bi to džiži, je tako? Dubravka, dobroveče, dobro došla. Dobroveče, bolje te našla. Čekaj, istina saš? Zaista si original, ja sam bila kod druga Tita jer sam mu predala knjigu, jel? Ne, ali ja sam čuo da si ti bila mimo protokola kod druga Tita. Ali tako su mi rekli neki stari iskusni novinari, po kojim duši sad nisu živi, ali... Jest. Ali sam knjigu, drugo izdanje srpske poeme, žena kao reka, uvek nađe... Jel, ti tu ono pisam. Ne, treba sam da kažem da sam je predstavljam je kod tebe, jer jubilarna 682. emisija, 14 godina traje emisija, ja mislim da je o tebe gledani samo drugi dnevnik televizije Srbije i niko drugi. A izgleda kako si krenuo. I nema Čombeta i ekipe koja... A koliko te ja volim, najviše govori da sam upravo te dve dame povela, ovu digla sa sednice parlamenta, nju sa modne revije, malte ne, prema tome... Da pome. Tebi sam uvek odana. Dobro, prvo izdanje je zaista bila promocija u Banja Luci, a evo 26. septembra u Beogradu ćemo napraviti promociju drugog izdanja i opet ćemo se malo skupiti, ako tebe naravno kao prateča. Bog je sebi bradu stvorio, ja sam doveo Čombeta po mom ukusu, nisam gej, ali volim Čombeta. A po ukusu mojih trezorica i zederica i odmenica doveo sam jednog tipa koji je ovako sladak, simpatičan, tako one kaže, ima odličnu novu ploču. I sve popularniji. Pa to da li je popularno, ja ne znam, ali vidjet ćemo večeras kako se, da li će neko da opravi društvo. Dakle, Dado, motherfucker, polumenta. Jesi sad oženjen ili nisam? Nisam. Čekaj, kako si preživao Big Brother i pojavljivanje tvoje bivše žene u Big Brotheru? Pa iskreno da budem, nisam ni gledao te emisije, jer nisam bio u zemlji. Bio sam kod mojih malo u Švedskoj, pošto su moji... Zato sad počinješ da pričaš malo švedsko, engleski, srpski. Na brr. Dobro, Dado, Znači, Big Brothera nisi gledao? Nisam. Nešto malo... Neki 5 minuta sam... Da si drug Tičar gledovao našu...
Dubravki Radić? Ne bi da ti odgovorim na to. Pa, pao za Dadu, volim. Ti ti kao ja, ti ja i ja sa kako nuž, ta žena koja pravi kose i od ćelavog ne napravi. Dadu, ako ti otpadne kosa, brate, ti mnogo putuješ, sekiraš se, moja jaca, 6-6-2-2-3, kad je budeš video kako izgleda, bit će ti jasno zbog čega to govorim. Pogledaj, seks simbol Banovog Brda. E sad, kad smo već kod seks simbola, žena koja izgleda svetski, i po milion dolara i ovaj, ja sam otkinao kad sam vidio, rekao sam ovom kumu, slušaj, hoću onu, jao, Tamara iz Novog Sada, manekenka, plesačica, studentica menadžmenta, ima li još nešto čime se baviš, Tamara? Aplauz za nju, molim vas! Tamarice, čime se još baviš? Latinoameričke savremene plesove, trenirala sam 7 godina, bavila sam se tenisom, trenirala sam i karate i balet. Ostavila si Novaka Đokovića. Ali eto, ostala sam verna plesu i to je moje današnje zanimanje i bavim se manekenstvom. Trebam studiram menadžment, pa se nadam da će jednog dana postati uspešan menadžer. O, pa da budeš Dadi polumentu menadžer, i njemu već treba neko da ga menadžeriše. Ili meni, recimo. Čombe, zavisi imati takvog menadžera. Ja bi odmah pristao. Ja bi pristao. On ušao bi na estradu, tako? Sebi. Sve. Si oženjen, Čombe. Nema veze, to on je roker, nije on ko narodnjaci. Narodnjaci samo plaču. Kad smo već, evo, specijalno za moju drugaricu, kreatorku, jedna pesma, a onda da ćete vi prikazati vaše modele i otkrićemo tajnu gde je moja Branka. Pre toga idemo na muzičku numeru Uz odmensku vodu, pesma koju ja mnogo volim, zove se kako? Dobar drug. A to je novi singl grupe? Pa to je stari novi singl, pošto to je pesma s kojom smo počeli, a sad smo je ponovo uradili i evo je, u novom ruhu. Znači, to ono, mazneš prvu ženu pa prođeš sve živo pa se vratiš prvoj ženi. To mi neko najbolje. Najbolje mi zvuči, je tako Buca? Evo, Buca iz odmenske vode imao 4 žene i svaka mu čast, brate mili, on je moj uzor. Moj ktitor, odmenska voda. Ajmo mi na muziku, dakle, kako zove pesma? Dobar drugo. Specijalno za našu prijateljicu, kreatorku. Vladanku Cijanić. Dobro, ja znam kako se zovete, Vladanka, ali čisto ja malo mi... Dobro, Vladanka Cijanić. Da, je, tako i treba, treba me podsjetiti. Ajmo, specijalno za našu drugaricu, Vladanku, peva Amalije, su je bend tu? Hoćeš novo ili... Tu je bend, tu je. Ajmo, bend, dođite vamo, krećemo, ajde, ludilo. Čombe, naravno, sa nama i dalje Faktor M, kao što vidite iz Niša, sem nikoma stiže dry skin, maska za suvu i osjetljivu kožu, ja ću naravno mojim dragim damama ovde pokloniti peeling za čišćenje kože, lica, tela, maska za kosu, relax, stop i tako dalje, pošto vi živite zdravo, mislim, vama to i generalno ne treba, ali... Relax uvek. Da. Kako se ti snalaziš u ulozi političarke? I odakle to sportiskinja u politici? Zašto da ne? A zašto da? Ja uvek govorim, neću politiku u moju butiku. A zašto da ne? Treba i muzičari. Jednostavno, znaš, pa malo sam ti rekla, ni ušla pa bavim politikom, niti se ja nešto mnogo razumem politikom, međutim, razume su probleme koji trenutno doživljava naš sport i probleme koje imaju naše žene u Srbiji, definitivno. Znači, to su dva problema za koji sam ja ušla u parlament i to su stvari s kojima ću se ja baviti, inače sve ostale stvari, naravno... Znači, ja imam probleme i da uđem u politiku. Molim, pa ne, ipak trebate imati neke zasluge, ipak mislim da sam ja tokom ovih 30 godina igranja, 20 godina kapitan reprezentacije, zlatna medalja, 2 puta najbolji igrač na svetu, 3 kupa šampiona, 16 titula s Radničkim, zaslužila. Nisi sve rekao. A nisam, ne mogu prekinuti. A 3 braka? Prekinuo sam. A 3 braka? Dobro, dobro. E, pa i to je beneficirani radni staž. I troje dece. Troje dece, da to se zaboravio. A ne, ali ulepšali ste našu političku scenu. Ja bi vrlo rado bio sam s pevačicama, bio sam s doktorom, ali s političarom. Ja sam čula da je vrlo gledan skupština. Da, da. Među najgledanijim, ako možemo tako nazvati, ne, mislim, ali najgledanija, jedna od gledanijih ovako. Ozbiljno. Da, sad zbog čega ne znam. Jeli sad ste sveže udati, oženjeni? Ne, sveže zaljubljeni. Evo, ako ste sveže, ovo vam za diskoteku Nox. Smederevska Mitrović, Sremska Mitrović. Jesi ti sveže, zaljubljeni? Kako sam ga uplašio? Ja ga je Smederevska, ovo već trgnuo, gotovo već. Čekaj, ti si sveže, šta? Oženje, razveden? Pa ja sam razveden već dugo, koji Čombe. Ne, ja sam oženjen, nemoj tako. Opet? Stalno sam ja oženjen. Pa čekaj sve. Čekaj, si zaljubljen? Ja sam zaljubljen, ja sam da.
Jesam, da. I o ženi zaljubim. Evo, dovedi ti tvoju ženu u Nox. A možda budeš i svirao u Noxu. Okej, dobro. To je u Smederevskoj Palanci diskoteka koju vodi jedan moj drug, a bit će hit. Evo sad već 14. OK band svira, pa Zana, pa Amajlija, pa će biti Tropico band, pa i Dado Polumenta, pa Haridžin, pa ne znam ko sve neće. Nego da se mi vratimo na našu najtrofejniju kreatorku, mogu tako da kažem. 33 poznate ličnosti su prošetale vaše modele. U tom trenutku mi je bilo žao što nisam ja žena, ja bi prošetao neki vaš model. Ali zato imam moju playboyicu. Šta je ovo što je ona nosila? Može da uđe ona? Ovo je može. Ajmo, molim vas, aplauz za našu. Buduću ja novi. Mislim, Sandro, da se u vašoj emisiji prvi put pojavlja jedna ovako ekskluzivna venčanica. Ozbiljno. Reviju koju smo imali ove godine 14. februara, bila je izuzetno propraćena medijski. Međutim, evo sad ću u vašoj emisiji da otkrijem nešto novo što pripremamo sledećeg 14. februara. Zvaće se revija Meri me, oženi me. Oženi me. Biće sve s mlade, poslovne dame koje nisu udate. Nosit će moje modele. To. A u publici će sedeti svi neoženjeni, uspešni muškarci. To. Koliko ih ima, majke. Ja sam pozvan. Evo, ja ću da dođem sa kizama na mono. Pozvani, pozvani. Da. Dogovoreno. Dogovoreno. Čekaj, ti si neoženjena. Ali, to je prvi blok revije. Drugi blok će biti ovo srećno udate žene. Znači, nosit će modele one žene koje su sretne u braku. Vi se bavite astrologijom. Da li je moguće da postoji sretan brak? Po vama? Može. Može da bude sretan brak. Ako, kod braći Grim. Ako želimo da brak bude sretan, ako svojim umećem hoćemo da napravimo da brak bude sretan, da traje, mislim, evo, moj brak je star skoro 33 godine. Ja sam u braku i mislim da jedna danas poslovna žena može da održi svoju porodicu. Mislim da je ona ovako jedan vodič u porodici. Normalno zavisi od muškarca koga ima za supruga, ali ovo potrebno je... Evo Dado Polumenta je uspio da bude u braku koliko Dado? 100 godina. 6 meseci? 3 i pol godine, evo vidim se. Ozbiljno? Da. I zbog čega da? Nisam ja bio u braku, mi smo bili u rezu više onako... Aha. Niste potpisivali? Nismo. Ja znam da se ona razvila s mužem zbog Tita. Ali ja bi se razvila zbog Tita, s kim god hoćeš, ali... Dado, nova ploča, da ti pratiš rad mladih dama? Pa evo ja, Dada, pozivam ovo, ili ste oženjeni? Ne. Pa evo, znači 14. februara vi ćete biti u publici i gledati one koje ovo nose modele i koje žele da se udaju. I meriti sa zadovoljstvom. Mene interesuje, Dado, da li ti je mlada dama seksipilnija u ovoj venčanici ili na naslovnoj stranici Playboya? Kom je mazno Playboy? Evo ja sam. Iskreno. U ovoj venčanici, da. Dobro, pa ja! Ali ste me gore. Pravi ste me gore. Ali iskreno, stvarno. Ali ste me gore. Gledaj njega. Ti si ženja. Je li istina stvarno jedna bivša devojka je bila, ne žena, nego devojka tvoja. I evo, mali mi je donao pitanja sa sajta, možete pitanja na e-mail postaviti, Mirka izbaci e-mail, da stvarno poštoješ ta crnogorska pravila i da stavlja ženi krpu na glavu prilikom. Je li istina? Svakako. Svakako? Pa naravno. I kako, kako uspevaš to? Znači, poljubiš je pre, staviš krpu i... A pa, sam si lapao. Čisto da znaju moje... Vidi kako te gleda Tamara. Tamara, voliš patrijarhalne muškarce? Ja nisam patrijarhalna. To, Tamarice, ljubavi moja. Patrijarhat je otišao još u 18. veku. Kad je mogla naša Dubravka pre 30 godina da bude nepatrijarhalna, pa možemo i mi sad. Tako, Dubravka. Ajmo mi na muziku. Naravno, specijalno za Dubravku Rodić. Tito. Da li je... Omiljena pesma druga Tita. Da li je Mostar nekad uvek bio uz Odmensku vodu, naravno. Sve je lepši, život je lepši. Buco, ću se iščukan Sviljuško. Ajmo. Dakle, veliki hit Odmenske vode. Aplauzi dalje, piči. Mi pričamo. Čobe su udvara.
čovek šta da. Jako želim grafu, već 33 godine. Naravno. E, šta sam teo da kažem, Čombe, kad smo već kod diskoteka, molim te, obrati pažnju na ovo. Diskoteka Nox, Sremska Mitrovica, naravno, ja se malo šalim, jer i Ptice na grani znaju da je to u Sremskoj Mitrovici, nego čisto hoću da izazovem kardio efekte kod nekih prisutnih gostiju. Dakle, u Sremskoj Mitrovici 14. OK Band. Da li je grupa Amajlija nekad svirala po diskotekama? I da li vi svirate i tuđi repertoar sem svog? E, ne sviramo tuđi, mi samo naše sviramo. E, to je, sad. Pa majke. Što? Znam, nije moguće da ne znaš nekog narodnjaka sada od toga. Nema šanse, mislim, ja 100% ne znam ni zabavnjake. Slabo stojim sa tekstima. I svojima, ne tuđim. A ovaj, to ja ne znam, to je ta neka, ovaj, ili karma, ne znam nija šta. Mi sviramo non stop, evo već koliko postojimo, od 89. Svoje pesme. Svoje pesme. I publika je verna. I nikom dosadili nismo ni sebi, ni drugima. I, da, do što ti kažeš na to? A nemamo taj trim. Drugi fazon. Pa ti pevaš sve, ono. Sve, da. I bereš cveće u moje dvorište bez, bez ustručavanja. Moje dvorište je tamo. A? Izvini, molim. Ne, to je brat. Idemo zajedno, ovaj, na 14. ili tako? Na otvaranje, da. Na OK Band, hoćete? Idemo malo na OK Band. Evo tebi dve karte da povedeš i ženu, a ti možeš sa mnom, ono. Ja, da. Šta radi sad? Hoće, jesi ti svirao nekad u Noxu? Nisam. Možda ti sredim? Hoću. Koliko puta evra si rekao da... Koliko košta tvoja, recimo? 100 maraka. Ne, ozbiljno te pitam. Pa sve zavisi kako, gdje. Hoćemo da ga pozovemo na ovaj koncert. Pa ja znam da ti radiš humanitarne koncert. Vidi Dubravke, ona kod emisija traje 20 minuta pa već nije rekla. 3-4 kreni. Humanitarni koncert. Često je nepoznati, ne znam da je naravno. Dakle, već pomenuta. Kompanija menadžer Vesna Senić, moja malenkost, znači i politika ilustrovana, politika Sofija, Kurir, Gloria, Stil, Svedok ovaj tvoj, Bazar, Standard, Blitz, pod medijskim pokroviteljstvom Radio Televizije Srbije, naravno Sava Centru, naravno. A upravo veliki humanitarni koncert 6. novembra u Sava Centru, a učestvuju Lepa Lukić, Merima Njegomir, Tijana Dapčević, Sandro Marković, Marko Bulataca, Ilić, Vladanka Celić, Snežana Savić, Snežana Olović, Svetlana Kitić, Ognjen Koroman, Dušan Basta i drugi Zorana Pavić. Zorana Pavić. A Ančić, naravno imamo i specijalnog gosta. Dadu Polumendu. Dadu Polumendu. A sve to pod komandanskom palicom čuvenog Žike Nikolića i Jane Mićović. Kako dakle, zovu Žiku Nikolića? Žikina Šarenica. Zovu ga Žikina Šarenica. Iako Bog da, vidimo se, znači, u novembru u Savom centru. Malo pre mi kažete Žika Seljak, sad kažete Žikina Šarenica. A nije pa Žika Nikolić, on je uvijek, kad su god humanitarni koncerti, a ti dobro znaš da se ja tim bavim 10 godina, uvijek je Žika tu nezamenjiv. Aplauz za Žika. Za Žiku. E sad idite kod Žike pa najavljujete sledeću humanitarnu. Žika nezamenjiv. Voli ona te srednjoveče gospodine? Pa ljubom, pa kako da ne budem ljubomana, vi kakav je, kada je drug ti to bio s njom, ko ne bi. Pogledaj. Pa ne, ona je žena koja je prva sa Šešljem u radu intervju, to znaš. Da, da, i naravno, to je moj najpopularniji intervju. Eto vidiš. Jer su ta intervju prenela 22 časopisa, jer smo u međuvremenu dok smo razgovarali, sasvim slučajno, to svi misle mnogi da je namešteno, ali zaista nije bilo namešteno. Ja sam ga u jednom trenutku upitala ko vas je obukao, on mi je rekao fali mi nežna ženska ruka. Rekao da raspišemo konkurs, kaže da raspišemo. I našla mu je javilo žena. Se 1500 žena za Vojvodkinju. Naravno, to je bilo prevenčanje sa Jadrankom Šešeljem. Izbaci tamo moj e-mail, može se neko i meni javi. Evo, diskoteka Nox će i primiti i tebe. Jeste. Od 18 pa naviše. Imam šansu. Imaš, evo. Imam šansu. Ali nemoj u patikama, dođeš. Neću. Znači, i tako. Sremska Mitrovica, nemoj da odeš u Smederevsku Palanku, ja se zezam. A evo ti Polumenta, tebe će pustiti, prepoznaćete posle moje emisije, šta ti? Tamara, jel bi otišla sa Polumentom u diskoteku na 14. Da, evo, on mi je dao karte pre nego ti. Mene puštaju bez karte, meni ne trebaju karte u diskoteci na Nox. Aha, ja. Ne mogu da verem. Dragi moji prskovci. Hoćeš još neki koktel? Odmenska voda. Svedrovska mitrovica. Sada samo to vodu. Samo odmenska. A kad bi videla kako buco izgleda, sve bi drugačije bi pričala, veruj mi. Pa pazi, da se... Onda bi je držala... Ne mogli bi da pričala, pošto sam zaljubljena, pazi. Ako ti kažem da Richard Gere ne dolazi obzir, onda... Onda, sam ti rekao. Moram da vidim tog dečka kad Richard Gere ne dolazi u obzir. Ja mislim da će doći uskoro pa ćeš imati priliku da ga vidiš, da. Aplauz za zaljubljenu ženu, ja to volim.
14. septembra, Sremska Mitrovica, otvaranje svečano, diskoteka Nox, naravno, Boginja noći i OK Band. Naravno, pustit ćemo posle jednu pesmu da čisto čujete. Nikom iz Niša, najpopularniji, pogledaj ovo. Dakle, mešane marmelade, uskoro dijetalne marmelade na našem tržištu, vrlo povoljne, vrlo zdrave, to ću se pokloniti svima vama, jer treba zdravo živjeti. Jao, seksi Branka. Ja nisam ni primetio, bok te. Pa vidi kad je nosila tako. Vidi se da si jaženje. Tako, da. Jer ti žena nosila venčanicu na venčanju? Jeste. I prve druge? Ne, kostim neki. Ja prve se ne sećam. Prve se ne sećam. Da, kako je bilo. Mi rokeri smo malo. Ja, brate, kad se budem sledeći put ženio, isključivo mi vi pravite kreaciju za svadbu. Rokeri. Može? Može, evo, obećavam. Ajde. I pijem odmensku vodu. Samo morate 3 meseca ranije da mi se najavite. Ozbiljno. Mislim, to je za sve naše kupce. Najava, znači, evo... E pa kad vi dolazite u bolnicu, ostavu 6 meseci da mi se najavite ranije. Kolekcija za 2008. godinu mora 3 meseca ranije da se najavi svaka devojka koja želi naš model. I da izgleda lepo. I da izgleda sjajno. Evo, jedna pesma sad specijalno za vaš model ove haljine. Molim te, Mirka, dok ja pričam, ti nađi Lea od prošle nedelje, numera s tamburicama, odlična pesma, vrlo seksi. Saša Ilić, moj producent, zaljubljen u Lea, ne u Lea, nego u Leovu pesmu, a uz tu pesmu kaže najbolje je zaljubljen u devojku koju voli. Ajde, Leo, pevaj nam uz odmensku vodu, pogle. Pa ne mogu da verim, pogle kako je dobro. Jao, kakva romantična pesma i kako Leo. Stigo je Richard, vidim ga u publici tamo, dobro. Kaže, ne bi ni Richarda Gira uzela. Pa da ti kažem iskreno, ja da sam žensko, Richard Gira je Richard Gira, 2 miliona evrića, ali tako, kad se popneš na novčanik, na bazi je zelene lekovite gline, nije Richard Gira, nego Faktor M. Dry skin maska za suvu i osjetljivu kožu, moji drugari iz Niša, maska za kosu, za masnu, za suvu, for men i tako dalje. After sun, lotion, naravno, posle sunca održavate boju. Relax topa, kad smo već kod boje, Prsluk odlazi na Kubu. Ekipa Prsluka i moje devojčice, jedna je ova što je plesala sa mnom. Bila si nekulturna u tom plesu, naterala si me da mi ruka klizne dole, ali to je sve normalno. Jedna je zederica, sakrila je facu, ona je za Dadu Polumentu, tako Dada voli, stavi kesu na glavu i vozi Miško. I Trezor, devojka, naravno. Pa stvarno, Dada i ti. E, šta sam teo da kažem, naravno, Big Blue, najbolja turistička agencija, mislim, najpopularnija, zašto? Zato što ima najbolje ove egzotična mesta. Ukoliko želiš negde da putuješ, javiš se meni, ja te pošaljem u Big Blue i odeš Turska, Egipat. Imaš vodič? To može da se ti javiš kod mene i mogu... Ne, ja tebe pošaljem tamo, ti platiš sve regularno, ali jeftinije mnogo nego kod ostalih. Ja, gledaj sad kako menja sliku, viš kako su žene. Zašto je to tako? Kad je momak nije u publici... Čim je videla venčanicu, odmah... Drugačije priča. Drugačije priča. Sa nama je ekskluzivni čovek koji je uspeo za 2 godine da potroši svega 200 evra, moj kum Sale, Tuning Styling, aplauz za njega, molim vas. Ja imam 2 minuta vremena, Sandro je rekao 2 minuta, kume, toliko si platio, nemoj. Tuning Styling, kad bi ja živao takvi ko što si ti, gde bi mi bio kraj. Tuning Styling Show, 16. Naravno, lepa dama sa tvoje desne strane će biti. Jeste, pokušat će da bude prisutna, ali nije sigurno. Zašto? Zato što ide u Francusku, jer kad se vidi u Prsku, vidi se u celom svetu, naravno. Šta se dešava 16. 16. se dešava nešto lepo, znači na karting stazi Ada Kuje u Beogradu, održavamo po 16. put, isto se pogodilo, ovaj show i drift trke. Za oni koji ne znaju, to je ono gde automobili bočno klizaju. A u čemu je fora kad bočno klizaju? Pa pazi, veština u tome do samog auta, lagan auta, velika snaga motora, znači od 200 do 400 konjičnih snaga. Naša Tamarica tamo šta treba da radi? Pa prvo vozaće mu nekom od auta, ona bi eto dovoljno da se šeta i mogla bi da pospeši prodaju časa. Čujem da će i odmenska voda da bude prisutna. Jeste, odmenska voda je naravno ima svoj veliki štand sa promoterkama prelepim. A takođe, ja moram da spomenem, mogu da spomenem par firmi koje su sa nama. 1000 puta evra sam ti rekao zvoni. Sa nama su pre svih, evo, DAF klopa, znači jedna od najboljih klopa u gradu. Diskoteka Nox. Da, koja nije tamo gde si ti stalno govorio, Smederevska Palanka, već u Sremskoj Mitrovici. Pa ja govorim Sremska Mitrovica, ali ti ne slušaš. Ma, čuo sam. Treba oprati uši pre i posle jela.
jelen pivo. Opa, mut. Otvorili smo se, Novosadska mlekara, da još nije nešto, Giovanni. Ti ko, počeo kod Dubrovka Rodić, ono, izvadiš spisak i beri miško. Dobro, spremili smo lepu zabavu, znači brojne plesne tačke, motocikle, znači kvadove koji će izvoditi tačke na četiri točka, znači klizanje na zadnje, na bočne. Svetlana, ti kao političarka, dobre, kome, prošlo ti je više od dva minuta. Prošlo ti je više od dva minuta. Sada ti govorim da nisam političar. A baviš se politikom? Ne bavim se politikom. Ja se bavim problemima koji su prisutni u sportu i probleme koje ima današnja Srpkinja. Pa vidi sad si političarka, ja te pitam jedno, ti mi govoriš drugo, ali ja ne znam. To je političar. Kako? Kako političar? Gledate u oči i šišate, ali dobro. Nekam to, ili naočare. Pa dobro, to mi je imidž. A dobro, imidž. E šta sam htio da kažem, sad si me zbunila. Dao sam ti karte. Dao sam ti karte za nov, to je već. Vodiš svog Robert De Nira. Više mi liče na Robert De Nira? Ne, ne. Ozbiljno, iz onog filma Razjareni bih. Ne, e šta sam htio ti kažem, ovaj, kao estradna ličnost, da, pod navodnim znacima, jer političari su kod nas više nego estrada. Ma nisam političar, ja sam sportista, nemoj mi. Aha, pa čekaj, pa ja nabrojam po... malo pre moje sve trofeje, ti meni političar. Pa džabe, kad si sad u skupštini, ja sam te dva puta najbolji igrač na svetu, kapitan reprezentacije, 20 godina. Ali sad si u skupštini. Dobra, ajde. Šta voziš? I sad sam isto koji... Šta voziš? Ford Escort. Imaš i Zeder? Molim? Zeder, jel imaš? Šta je to? Pa da ti niko ne ukrade kola, auto sigurnosti sistem. Ovoj moj se ne krade. Ne krade se, što? Ne krade se, ovoj Milanče to se krade, a dajte mi za Milanče. Milanče vodi A6, 8, 99, a? Ne, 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 zar ti liči? Ili kao šik Q7? Ne, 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 nećeš pogodiš do kraja, mislim. Onda neću ni da pridete. Nego mislim, da li si pobornik ovih? Jesam, jesam. Meni su naime u Novom Sadu, 96. godine, kad sam došla iz Italije, kupila sam Golfa trojku, taj su bile moderne, posle 15 dana ispod prozorčeta mi ukradu. Nikad našla, naravno. Da sam vas znala, gospodine... Ne, on je vlasnik. Ja sam kartik, ali mogu da pomoću. Ovo je za Zdravko. Pa ne vidim ovo, a da vidim. Za Zdravko ga čuje ovakvu priču. Možda će ovaj da kaže daj da pomognemo da se to više nikad ne dogodi. Dobro. Ovaj, htio sam da pitam mladu gospođu, ovaj, ali ne mogu to nju da pitam. Pa bolje tebe, ti si najmlađa ovde. Da kažem. Automobili koji su sad aktuelni, jesu samo za trke ili može i nešto drugo da se radi u njima? Kako da savjetujemo današnju omladinu? Ne znam, mogu o parlamentu da ti pričam. Za omladinu ne znam, ja moji deca znam šta će da savjetujem. Šta savjetuješ da čujemo? Ne droga, ne alkohol. Ne droga, ne alkohol. Gledajte Prsluk AGN. To sigurno, ti si gledao na moju kuću. Pa naravno. Moja čerka te obožava. To, volim i ja nju. Volim i ja vas, da. Eto tako. E, šta sam treba da kažem? I mi vas. I mi vas. Čombe? Volim, jer ti gledaš te trke, voliš to? Volim, baš sam ovaj drugar mi Nemanja bio u Italiji, osvojili smo prvo mesto, sad to je neka novosadska ekipa, isto kartinzi, sad ja nisam propratio, evo sad ću se potruditi malo da ispratim. Znači, ti si koji ja, voliš trke da gledaš dobre ribe, a? Volim da čujem da smo pobedili, znaš. Pa dobro, to je zanimljivo kad spakujemo u varijantu, znači dobra buđena kola i lepe devojke. Da. Kume, koliko košta se nabuđi jedan dobar automobil, recimo? Pa može, recimo, za 500-600 evra, pa do par hiljada. Ford Escort. Par hiljada. To je već sa par hiljada... Šta je ovo? Evo, sad upravo gledamo snimke Mirka. Evo, gledamo, recimo, ovo su snimci iz Kragujevca, velika poseta i ono što najviše pali je krivugo, znači... Na pola, jedan, tu nije auto. Ja vam ga upravo vidim. Auto se ne vidi, ali dobro. Pazi, poslužio svrsi, evo. Tu vidimo, ja mislim da ovaj... Ja sam sve vidjela osim auto. Tamara je bila isto prisutna malo prije. Ovde bi Jaca Herforio imala posla koliko hoćeš. Čelo sam po šta. Čelo sam po šta. Majka. Da. Dobro. Dobro automobil, dvobrzinci. Izuzetan sportski deo. Zato tebe žena ne pušta kod mene u emisiju, ima žena i pravo. Da iskoristim priliku dok ovo gledamo, da kažem, da pozdravim sve gledalce ovih novih televizija koji su nas se pridružili, znači stvarno da dignemo tu cifru na 100, znači do kraja godine. Da, do Topiću. Da, do Polumentu. Da. Ajde ti nama nešto otpev ovako, specijalno kad vidiš naše prijateljice, kreatorku, pa najbolju sportiskinju Miss Olimpijade 84. Tako je. Ja sam tada imao 7 godina. I ovaj, da li te nešto inspiriše neku pesmu? Ne tvoju, daj nešto. Udri da si ovo. Nešto staro. Opšte narodno. Baš ti hvala, pričat ćemo poslije. Ono staro. Mislio sam na pjesmu staru. Mislio je na pesmu staru. Nećeš ti pevat više. A ni manje. Zabranit će ti skupština da pevaš. Ono staro. Mislio sam o Šabana nešto staro. Kvalitetniju pesmu je mislio. Plave kose još nose, volim plavo, to je sve. Ajde, ajde. Može, može, može. Šta bi jedan ne. Pa ne mogu sad me presekla. Presekla te. Ajde da mi idemo na muziku.
Dakle, dragi moji Prskovci, kao što sam rekao, diskoteka Novx, kume, gde se nalazi? Sremska Mitrovica. Samo da se zboriš. Sremska Mitrovica, daću ti dve karte da povedeš ljubavnicu. Okay. Ovo, malo što je došlo s tobom, ti to žena. A to ti ista priča, je stvarno uvek ista fora. Pa ista fora, stalo pali. Ali ja sam smislio, pazi, ja odvedem suprugu u Tazbinu, znači tamo pogasim sve televizore i nema šanse. Pa ne možeš da obaneš, ne možeš svaki dan da vodiš u Tazbinu. Dakle, diskoteka Novx, šalu na stranu. 14. veliko otvaranje, naravno ekipa Prsko će biti tu, u petak već odlazimo na Kubu, gde, zahvaljujući Big Blue i ljudima iz ekipe Big Blue-a, pravimo dve dvočasovne emisije, naravno uz Odmensku vodu i Nikom i naravno Faktor M, napravit ćemo dve odlične emisije, a sad slušamo OK Band, odlična pesma, Rano moja, veliki hit, u četvrtak, odnosno u petak, 14. septembra, diskoteka Novx, OK Band, moji prijatelji, ja ću voditi program, naravno, i bit će nam super. Ajmo! Moja ljubav... Ma bravo, Renta Car, Marta, bravo! Bravo, neki da bude bolje, dobro, dobro. Dubrovka ne bira, Dubrovka krenula i na ovo. I znajte, Renta Car u masci, naravno ja prvu jutarnju kafu pijem u masci, pored bolnice Ostrog u Beogradu. Imate brojeve telefona, najekskluzivniji automobili, nemate potrebe voziti vaša kola kako su cene povoljne. I moj drug Nena to je sredio maksimalno. Dubrovka, ti si pripremao da nam nešto čitaš. Čekaj da završi. Neko peva, neko tu. U ognji što ćeš da nam čitaš. Neko peva, neko reći, šali se naravno. Nego da se mi okrenemo na 2008. godinu. Vladanka, vi nam nešto specijalno pripremate. Ja pričam vamo, pijem odmesku vodu, ali slušam šta vi govorite. Vidite, Sandro, pošto vašu emisiju najviše gledaju lepe, zgodne devojke, buduće mlade i buduće i mladoženje, oni koji planiraju da se žene, ja bih im ovako preporučila da ovoga puta dođem mnogo ranije da naruče venčanicu ili odelo, jer smo kolekciju za 2008. godinu već pustili u promet, tako da već primamo poručbine. Znači vi samo isključivo radite po poručbini, ništa? Pa imamo i gotove modele, imamo dva svetska brenda, pored moje autorske kolekcije. Mi smo zastupnici za Pronovias španske firme, to je svetski brend za Srbiju, i Demetrios, italijanski brend, isto smo zastupnici za Srbiju. Tako da ja moje ovako buduće mlade zamolim da dođu bar ovako ko brand mnogo ranije u Knez Mihajlovoj 25, pa imamo u City Pasažu, u Piramidi, u Požarevcu. 1. decembra se otvara i butik u Smederevu. Neko ide nizvodno, ja sam krenula uzvodno. Sledeći nam je Novi Sad, pa onda Beč, znači idemo prema Beču. Tako da... Ja vas pozivam, znači ako u našoj kolekciji nemate ono što vas interesuje, a mislim širok je izbor, mi ćemo vam raditi, znači, moju autorsku kolekciju po meri, po želji. I da to bude svetski. Izbor je izuzetno veliki. Šijemo frakove, Sandro, to je znači nešto što se prvi put radi u Srbiji, a već 3 godine šijemo frakove. 10 puta su jeftiniji nego u Beču. A recite mi, jeste se brinuli nekad o poznatim ličnostima, o njihovom izgledu? Jesmo. Evo, vidite, oblačimo poznate ličnosti. Pa evo, Čombela zgleda vrlo... Mi smo, primjer, Natašu Bekvalac obukli za njeno venčanje. Mislim, to je primjer jedne najlepše novosađanke. Čekajte, gde je tu Branka moja, gde su moje zedelice? A vidite, ovu lepoticu planiramo da obučemo, pa onu tamo lepoticu, pa one sve tamo lepotice. Vi ih oblačite, a ja ću da ih splačim. Evo, sa velikim zadovoljstvom vas pozivam da dođete Knez Mihajlova 25 u Požarevcu, Novi Sad, evo, neka priprema prostor, mi smo tu, čim nas pozove. Neko pozove, naravno. Evo, ja ću vas pozvati u diskoteku. Ako imate neki slobodan lokal u centru Novog Sada, mi smo tu za mjesec dana. Ja imam 16 lokala, samo neiznajmljenih. O, Glavonja, pa ti si stigao. Zeder, popularni čovjek. Zašto tebe Zeder prošle nedelje nije poslao? Pitaju gledalci na naš sajt, odnosno e-mail koji je napravio moj. Zašto si bio opravdan odstavljen? Kad si izašao? Bio sam
Malo da zabele nazad. Dobro. Šta je Zeder, objasni našoj Svetlani Kitić. Autosigurnosni sistem, znači koriste samo ključ, jednom se montira i zauvek ostane na vašem automobilu. Zašto ti tako uzbuđen, zbog Tamare ili... Ili ti srce, vidim da se znojiš i srce ti kuca jače. Znači 808, 1808. Da, ono što je novo kod nas, to je da nudimo zamenu lavlja kanđe, znači za Zeder. Naravno uz doplatu, pošto Zeder bolji, znači nemate skidanje i stavljanje kao kod kanđe, znači koriste samo ključ, jednostavno, elegantno, nijedan auto sada nije ukraden. Odlično. Tamara, za tebe sve znamo, studiraš management, vrlo si atraktivna, vrlo si popularna, čak ni Jaca Hair for You nije popularnija na Banovom brdu od tebe. Eto, moj tata ima Zeder isto. Ozbiljno? Da. Pozdravimo tatu, tamo iza sedam gora. Pozdravite moga tatu. Sad si me zbunila. Kad bi morala da biraš između jednog ortodoksnog narodnjaka Dade Polumenta... Si ortodoksna. Pa čekaj, šta si, kakav si narodnjak? Evo ja odmah kažem da slušam narodnjake. Zašto, Tamara? Zato što su baš super. Baš su super. Bravo. A čekaj. A de je ACDC, rock'n'roll, Rolling Stones-i? To je iz tvojeg vremena. Tu su negdje. To je, da. Gledaj ga. Čombe, pa Čombe, zavisi, priđeš u diskoteci, curi, kako si ti oženio, bre, ima tih cura koje slušaju rock'n'roll? Ne, ozbiljno? Ali ko dođe na koncert, taj... Taj sluša rock'n'roll? Da, oni su bice, bre, oni medi, kolju, razumeš? Kolju? Pa tiha voda, znaš. Tiha voda. Da, da. Ali ne, okej, ja poštujem, znaš. Poštujem i ja to, da ulazi. Pa da, da je on. Radikal. A vidi kako kolje, od kad je došao u emisiju... Stego je, za vrat i nema, mora žena da kaže da sluša rock'n'roll. Tamarice, hoće se pojaviti 16. na Tuning Styling manifestaciji. Zederice, izađe napolje. Kad ćeš da mi vratiš moju Anu? Sledeće emisije. Pa mislim, pričaju tamo kao da su... I gledaj, ovo je Trezorica. Gazda Trezora otišao da se vidi sa Anom malo vamo namo, pa će sad da... Ne, ne ostavi. Tebe ostavi ovde. Hoćeš 16. da budeš na manifestaciji Tuning Styling? Pa ne znam, ja bih volila, stvarno se pojavim, ali ne znam da li ću moći, pošto da radi idem u Sloveniju da radi neke promocije, pa vidjet ću, pošto da radi idem ovaj ili sledeći vikend. A reci mi, da li bi volila da pomogneš meni u ovoj emisiji da malo sa Dadom otplešiš, jer mislim da... Da bi bili idealan par. Dada, šta ti? Pa ja volim da plešem i volim... Što se ne udvaraš Dubravke, rodiš nego si našao. Dubravka je sama sad kupila gajbu u Zemunu, veliku, taj ko se useli, taj će se ovajditi želji. Nije kupila nego 7 godina sama pravi. Nas dvoje smo mladi. Pa to je isto, 7 godina. Ja pravim 14 godina pa ništa, evo. Prsluk 14 godina, ovo ono, kuji zeo pekme s decega i zela, pa nema gajbe. Ali dobro, u centru Zemuna, lepa, 200, koliko ima kvadrata? Ne, samo... 560. Samo 70 kvadrata i potkrovlje. 70, to je 140. Promociju jeste i tako. Boga mi ti i Buca iz Odmenske vode gradite kule i gradove, a ja... Da, Buca je već pozvan jeste i svi naravno ovde. I da, da se 26. stvarno vidimo. A evo ja ću se pročitam... Aj, pročitaj nam jednu pesmu. Evo, specijalno za Bucu. Jeste. Žena kao reka. Žena kao reka uvek nađe put. Kao ptica između vetrova i oluja. Kao zmija tuga je nepozvana prošla. Znam ja napavet, samo ti ćete. Kao slika u vrtlogu pospani boja, kao ljubav kad brane da na ludi kamen stane, kao magla šeta po stepenicama oblaka, kao muzika u zaubljenom tonu violine, kao misao i kad utrobu svoju na panj ponudi, kao tajna i kad prizna da nije ostakla, žena kao reka uvek nađe put na korak od raja do pakla, u lepše sutra veruje do bola, dar vešto pretvara u san, usne poljubce kradu, u večnoj igri svoj život vrti. Našla nikada nije samo put jedan, stazu koja vodi nedaleko. Bravo, ovo je bilo specijalno za Bucu i za Remore. Bucu i za Remore. Za Kizu i za Remore. Oženit ću te ja brzo, Dubravka. Moj drug Kiza je slobodan, ima lepu restoran iza Zvezdinog stadiona Anemona, tu smo održavali onu humanitarnu akciju. I bili zajedno, naravno. Ti i on. Pa nisi nam rekla to. Bili su Čekaj, ti i Kiza ste bili... Marković, ne, nego Sandro Marković. Sve u organizaciji Veste Senić i menadžera. Ali dobro, deca sa Kosova su se zaista lepo provela. Vesna ih je vodila i u Zološki vrt i na utakmicu Crvene zvezde.
Na utakmicu Srbija-Finska. Imali su šta da vide. Na stadion, da. Bruka i sramota. Ali dobro, nećemo pričati o futbolu. Nećemo o futbolu, jeste. Ovde smo da pričamo o seksu, o ljubavi, o erotici. Pa ček, pa jeste, pa šta? Legenda. Pa mene, pa je li tako, je li bolje o tome nego da, je li ti lepše ovde nego u Skupštini, aj priznaj. Deco, koristite kondome i slušajte Dada Polumenta, ali ponekad slušajte i Amajlu jer imate šta da čujete. Dada Polumenta peva specijalno za svu decu ovoga sveta, pa i na Kosovu. Jesi peo nekad na Kosovu? Ako nisi, posjećamo te. I numera se zove kako? Nije bito da ona peva. Stani malo, nije vrijeme, uči školu, čekaj. Ajmo, Boro i Ramiz, odnosno Dado i Tamara, specijalno za vas. Idemo. Gde si sad, kad tebe nema, skinuo bi zvijezde. Evo ti, Dado, teo sam tebi da... Teo sam tebi, Outlet 5, ovo je za moju Branku i za najbrže gledateljke, imam još jednu istu, sličnu ovakvu. Branka, evo ti poklon od mene. To se ne vidi, da se vide grudi, da se ne nosi brus. Dakle, Outlet 5 se brine i za moj izgled, i za ovaj... vaš izgled, a može da se brine i za sve vas ukoliko se javite na Mašala Birjuzova, znači vele prodaja marke iz Evropske unije, to znaš da drži naša prijateljica Vesna Senić, poznati su po humanitarnim akcijama i tako i dalje i tako. Dado, nisi nam ni ti ništa pevao. Ajde, on je recitovo. Nisi ti recitovo, sad razmišlja. Čombe, Svetlana Kitić, ti pogledaš u nju i padne ti pesma. Zašto si tako blesava i luda i zašto moram stalo da smišljam neka čuda? A znam da nikad ne bi shvatila i malo bi pogrešila, jer možda si me volela, ali možda je. Dobra! Pogledaj ove istrezore, ove piramide. Pogledaj Svetlana, ode ti Robert De Niro, naljuti se i ode. Ode iz publika, ali nema veze. O, tu je Jaca Care for You. Robert De Niro lepše peo, mogu ti kažem. Pre nego što Jaca Care for You. Pre nego što Jaca Care for You kaže šta ima, da čujem tebe za Svetlanu Kitić. Evo ti još dve karte za Nox, molim te da vodiš i Jacu Care for You. Evo kad bi morao da biraš između Jace... I Dubravke, ja bi Dubravku. Bravo! Pa ja bi Dubravku povao, znaš što, Jaca je opasna. Jaco, šta radiš ti? Ja što radim? Da, sem što ću te voditi u diskoteku Nox na otvaranje. O, jedva čekam. Ja radim jedan vlasni sistem koji je vrlo, mislim, pogodan za muškarci i žene koji su izgubili kosu. Znači, nadam se da je režija spremila sličice... Ako ne u ovoj emisiji, sledeće godine. Da, ali ja mislim da jesu, jer su već sve pripremili. Znači, taj vlasni sistem je najsavremenija metoda. Znači, na delu glave gde su naše klijenti izgubili kosu... To je Ben Affleck, sa kosom i bez kosa. Jeste, i bez kosa, da. Ovo nije neka fotomontaža, nije? Ne, to nije nikakva fotomontaža. Znači, ova metoda nije hiruški zahvat, a nije ni perika, naravno. Znači, na delu glave gde naš klijent izgubi kosu... Čekaj, kakav je Ben Affleck ovako u prirodi? Pa jako lep. A ona mu je radila kosu. Da, da. Kao na slici, jeste. Ne, ovo su hollywoodski glumci koji su se podvrgli ovoj metodi. Kakvi su ljubavnici? Ne znam, zaista mi se kažu... Pa ako si radila kosu, morala... Nisam... Moja Branka me ne propušta ništa slučaj. Ne, ja sam profesionalac u svom poslu. Znači, sve završavamo na kosu. Tako da, naš klijent kada... Znači, ovo nije kao u anemoni sa završetkom, ovo je bez završetka. Sandro, mogu li završiti? Možeš. Evo ga i Brad Pitt, jeste. Znači, ipak u to vreme, znači, kada naši hollywoodski glumci reše, znači, da stave kosu i kod nas, bit će dobro. U svakom slučaju, najbitnije je da se sa time spava, pere kosa, kupa se, češlja se, normalno se živi. Malo pre me Svetlana Kitić pitala da li može da se vodi ljubav s tom kosom. Naravno da može, sve. Ja kaže, ako počupaš. Ne može niko to da skine. Pitala si me, šta si rekla, ajde. Pitala si me da li može nešto eksplicitno. Evo. Ja vi znam da vi nećete da slažete. Evo, budite pošteni na pauzi, šta me pita? Evo, budite. E, niste čuli. Da me nije pitala kad staviš Hair for You Jacu na glavu, ne Jacu, nego njenu, da li može kad se počupa jako pri... Ja sam samo pitala pri jakom povlačenju kose da li otpade. Znači, nigde nije bilo toga, lažeš. Prava političarka, aplauz za nju. U oči me gledaj, ma svaka ti čast. Ja vas, na svakom.
Ali stvarno si to rekla. Rekla je, majka. Živi čerka Danijela. I moj sin Dalo. Pa dobro, i da ste rekli šta. Laži, a političar je laži. Čupe! 2 i 2 su 5. 2 i 2, 6, 3 i 3, 7. Još mi je... Završi jasno. Ajde, ima puno čelavi, ajde u parlamentu. Vidiš da ipak imamo... Da, da, da. Završi. Ajde u parlamentu ima čelavi. Znači, ovaj, metoda je namenjena ženama i muškarcima, a takođe i deci. Znači, neka se jave svi koji imaju alopeciju, znači, totalis, koji jednostavno žele da stave kompletnu, znači, kosu na celu glavu, znači, to je moguće, neka se povrgnu ovoj metodi, isto tako, a i za muškarce koji jednostavno žele da vrate svoj pređašnji izgled. Jer radiš i piercing i sve živo ili ne, samo to? Ne, piercing smo prepustili gospodinu Šiku. Sedi Šiku, da, u publici, da. Aplauz za Jacu Hair for You, znači, sve radnje radi. Neumitno se približavamo kraju. Čombe, nešto za kraj. Ništa pametno. Ništa pametno. Hoćeš nešto da mu otpevaš? Nema više. Aj ti budi iskren, ti nisi policija, ti si rocker. Jer me pitala kad se malo žešće povuče pri vođenju ljubavi, da. Nisam uopšte ljubav pomenula pri vođenju. Samo sam pitala pri... Pošto sam dugo nosila kik. Ti znaš da sam imala, pa sam pitala da sam igrala. A, lako, ću otpast pri drugima. Plaže, gre, non stop plaže. Sam ti bi u parlamentu dobro došao. Dobro, pa evo, aktivirajte. Ja sam pitala zbog kikica, sam igrala sa kikicom priliku povlačenja. Ja sam stranka Odmenske vode. Gde si ti? Odmenska voda. Samo Odmenska voda, brate. Ja sam ono, zdrav život, koji zeo pekmez dece već zela. Šta mi što ne živimo zdravo, šta da radimo? Vi što ne živite u bolnicu Ostrog i na remontu. To smo bili već. Za kraj nešto imate dodati odmene? Za kraj, ovo da se zahvalim Sandru. Hvala. Što nas je... Ne, nema na čemu. Što nas je ovako lepo ovde prihvatio, ugostio. I da pozovem sve lepe i zgodne devojke da nas što pre posete, to je Modna kuća Sreća, Knez Mihajlova 25. Poželjavac. Eto mene na kafici još u ponedeljak. Evo vas pozivam da dođete na kaficu i ovako sve ove naše ovde lepe goste da ovo, sa vama pročaskamo. Imamo i jedan sjajan frizerski salon u Knez Mihajlovoj, pa... Tamo će biti i frizure, i manikira, i to, i pedigi, piercing, i ludilo. Da, da, nešto za oženje ne bilo. Pozdrav. Ja za kraj. Za kraj nešto. Evo za kraj. Pozdravi ja. Richarda Gira. Ne, to ću ja posle Richarda, da se mešaš ti. Viš da se mešaš štampa, svi se mešaju, puste me na miru više. Dobro, ja vas vodim posle u ognjišta na jednu romantičnu hvala, večeru. Hvala. Ne, ja hoću da se zaista isto zahvalim, da poželim da našim televizijama vidimo što više ovakvih emisija, ali mislim da našem ovom narodu i treba ovako više opuštenih misija i da se mi, javne ličnosti koji radimo neki drugi posao, vidimo u nekom drugom svetlu. Tako je. A naravno kao pravi sportista bih poželjela svim našim sportistima da makar jedan deo imaju od naših tenisera što se tiče i odaziva prema reprezentaciji, znači prvenstveno mislim na košarkaše. Znači da vole ovu zemlju, da ih reprezentuju onako kao to što je uradio Novak, Jelena i Ana. I ništa ovom prilikom možda lično ovako da iskoristim emisiju da čestitam Novaku i našim teniserima. Svaka i da se svi sportisti bude na njih. Hvala ti na gostovanju, bila mi je velika bye, čast. Bye. Tamarice, od tebe za kraj. Bye bye. Bye bye. Mikrofon je ovde, Tamarice. Da se imam poželim da vam bude lepo u životu, da sve svoje trenutke lepo iskoristite. I da se bavite sportom, jer je to dobro, i kada ste sa mlađe, da se bavite sportom, jer je to dobro da se sklone sa ulice. Tako je, da piju odmesku vodu obavezno. Da imaju neko interesovanje u životu i nešto ka čeme će težiti. I vole mir u svetu, naravno, to se podrazumeva. Da slušaju narodnu muziku. Amin. Da slušaju narodnu muziku. To sam rekla, da se provodi u životu. To. A naravno, u čega se bolje provodi nego s narodnom muziku. Tako je. Diskoteka, Nox, Jočesto, Folk, još dve karte. Dete malo mi bije. Ako ih ne možeš pobediti, ti im se druži, naravno. Hvala ti, bila si super. Pozivam te da budeš na fotosessionu koju radimo za odmensku vodu. Mislim da će Buca biti prezadovoljan. A ja ću te štititi maksimum. Dado. Šta da kaj, ja ću kratko jasno, volite se ljudi. Volite se, da. Koristite kondome i kurs za opeku s deca. Da, kondome sigurno. Ja i ti se samo vidimo, evo, dakle. Vidjet ćemo se na promociji, vidjet ćemo se na koncertu,
A koliko znam, iduće nedelje imaš još interesantnije goste. Tako je. Pa ne, iduće nedelje idem na Kubu. Aha. Pa ćemo one tamo nedelje kad se vratim iz Kube. Zahvaljujući Big Blue, odlazimo na Kubu, ekipa Prsluka. Big Blue, Prsluk, Kuba, Tajland i Farska ostrva, zahvaljujući najbolje agencije, naravno u Beogradu, Big Blue. Dado, šuneli me posle se udvare u ovdješnju, kad odmah uviše ti se udvare. Molim te da sedeš pored njega u ognju. I onda idemo tako, ognjištu u Novom Sadu, stadion Vojvodina, ludilo broj 1. E, gdje sam stigao? Stigao sam, dakle, Big Blue, agencija turistička, jedna od najpopularnijih u zadnje vreme. Zašto? Zato što ima najegzotičnije destinacije, najpovoljnije i najlepše. Zato mi idemo s njima, zato što su najpovoljniji, najsigurniji, najbolji i najelokventniji i naravno, ali sam mu ga lepo rekao. I naravno, mi ćemo ove nedelje ići sa njima na Kubu. Sad ću da kažem telefone. Odmensku vodu pite, zašto? Zato što leči Escherichia coli, zato što je hemijski najčišća. Odlazite u restoran Anemonu koji je ove nedelje napravio fantastičnu humanitarnu akciju zajedno sa Vesnom Senić i počastio decu s Kosova. Tu se inače pozivam sve moje goste da kad smo u Beogradu odemo do restorana Anemone. Naravno, nikom iz Niša, najpopularniji i dalje, marmelade, džemovi, zamrznuto voće, ajvar i tako dalje i tako dalje. Vrlo luksuzno pakovanje, napokon je Evropa ušla kod nas i naravno drug Tito nije živ, tako? Ona upravo priča kako je išla kod druga Tita i kako je muvao i rekao je, Dalibor, ti si tako lijepa. Naravno, iz Niša dolazi još i Faktor M pročistit će vašu mladost, daće vašoj koži sjaj i naravno omogućuje vam da izgledate ovako kako izgleda naša Tamara. Jer ona je alo bre, kako u mojoj emisiji, pa ne mogu. Vidim ja da će napišem članak do kraja emisije. Napiši članak. Dobili se. Da, autosigurnosti sistem je stavljen na Tamaru. Autosigurnosti sistem ZEDER 063-808-1808. Ja se zahvaljam svima vama i zahvaljam se mojim umiljatim gostima i gošćama. A za kraj, nek nam pre rentakara, naravno Mirka će izbaciti rentakar maska, to više da ne ponavljam da su najpovoljniji, najbolji i da evo Kiza iz Anemone vozi njihova kola jer njegova se stalno kvare, naravno kad je kupio BMW sedmicu za 3000 evra, to samo Kiza može. Ali dobro, rentakar maska, klub, kafe, najbolje. Šta sam to da kažem, za kraj slušamo veliki hit ove nedelje, zahvaljujući vašim glasovima i glasovima mojih Zederica, Trezorica i Odminjica, Darko Radovanović. Nije, a za njega se vezuje da je počeo, a gde? Prsluk i u diskoteci Nox. Ćao, we'll be back, do sledeće nedelje, isto vreme, na isto mesto. Ćao.